da li bismo mogle da prođemo ovuda? Možemo. A ovuda? Bez problema. Danas možemo da funkcionišemo dosta samostalnije nego ranije. Lidl prodavnici imaju tako organizovan prostor da našu kupovinu možemo da obavljamo zaista bez ikakvih problema. Od parkinga do prodavnice stižemo putem bez barijera, a ponekad i pokretnom trakom. Na ulazu se nalaze široka vrata, automatizovana, koja prate naš pokret. A za kupovinu na raspolaganju su kolica, specijalno napravljena za osobe s invaliditetom. Nesmetano kretanje prilikom obavljanja svakodnevnih aktivnosti za nas je zaista velika prednost. A komunikacija sa ljudima? Ni to ne bi trebalo da bude problem. Samo budite hrabriji. Sasvim je normalno da se zbunite u nekim situacijama na koje prosto niste navikli i to je okej, ali neke stvari i nisu baš. Lepo je kada se ponudite da nas pustite preko reda, ali ne insistirajte. Lepo je kada želite da pogurate kolica uzbrdo, ali uvek nas prvo pitajte. Ne skrećite pogled, osmehnite nam se slobodno, samo bez sažaljenja. I imajte strpljenja da sami pokušavamo da nešto dohvatimo ili uradimo. Nekada će nam zaista trebati vaša pomoć i asistencija i zatražit ćemo je od vas. A do tad, dovoljan je osmeh, ponuda i samo malo strpljenja i razumevanja.